Dobrodošli u brzi vodič za Kahoot. Kahoot je alat koji pretvara svaku lekciju ili prezentaciju u zabavan interaktivni kviz. U ovom videu ću vas naučiti kako da napravite svoj prvi Kahoot za samo nekoliko minuta. Naravno, da bismo krenuli sa pravljenjem, moramo prvo doći do platforme, a do nje dolazimo ukoliko unesemo adresu kahoot.com. Otvorit će nam se početna strana koju vidite na ekranu i da bismo mogli da počnemo uopšte sa kreiranjem svog prvog Kahoota, moramo da se prijavimo na ovu platformu. Opcije za prijavljivanje nalaze se u gornjem desnom uglu, kao i kod većine platformi. Ako nemate svoj nalog, izaberite opciju Sign up free. Ukoliko ste već kreirali nalog, svaki sledeći put ulazit ćete i prijavljivat ćete se preko opcije Login. Pošto ja imam kreiran nalog, izabrala sam opciju Login i otvorio mi se prozor sa nekoliko opcija za prijavljivanje. Možete se prijaviti putem maila, Google naloga, Microsoft naloga i tako dalje. Ja ću kao i do sada izabrati da se prijavim sa svojim Google nalogom jer sam njega koristila prilikom prijavljivanja na ovu platformu. Za par sekundi otvorit će se moja početna strana, odnosno moj radni prostor. I možemo odmah krenuti sa kreiranjem svog prvog Kahoota. Da biste to uradili, izabrat ćete opciju Create. Nudi nam se nekoliko opcija, kao što vidite možemo nekoliko različitih stvari da kreiramo, ali pošto pričamo o kvizovima, izabrat ćemo prvu opciju Kahoot. Možda ste primetili da u poslednje vreme skoro sve platforme nude pomoć veštačke inteligencije, ali pošto je ovo vodič za početnike i pre nego što počnete da ga koristite, trebalo bi da umete sami da napravite svoju prvu prezentaciju. Mi nećemo izabrati veštačku inteligenciju ovog puta, već ćemo izabrati opciju da sami napravimo svoj prvi Kahoot. I ovako izgleda naša radna površina. Znači, pitanja dodajete ovde sa leve strane klikom na opciju Add Question, a tip pitanja birate, vidjet ćete sad sami, pojavljivat će nam se ovde sa desne strane, pa ćemo tu birati da li želimo pitanje višestrukog izbora ili tačno netačno. Za ostale opcije moramo biti pretplaćeni na platformu. Možete birati naravno ovaj template, odnosno pozadinu. Ponuđeno je evo nekoliko pozadina. Evo, hajde na primer, hajde ovu na primer da izaberemo i nisam primetila, vidite ovde gore, ova je pozadina, odnosno ova slika je dostupna samo registrovanim korisnicima, ništa, vratit ću se na ovu našu početnu. Mislim da učenicima je manje bitno kada se pojave pitanja šta je uopšte u pozadini. I hajde da kreiramo svoje prvo pitanje. U naslovu možete uneti pitanje, vidite šta imamo od opcije, možemo da boldiramo, iskosimo, možemo da kucamo indekse, stepene, ovo se manje koristi, ovo je više nekako za neke matematičke funkcije, ali neću se sada zadržavati, isprobajte ih. Ovo će biti jedno prosto, obično pitanje, neka bude koliko je 2 plus 2. Ukoliko želite, možete dodati neku sliku da slajd izgleda malo lepše. To ćemo raditi tako što ćemo kliknuti na plus i izabrati neku od ponuđenih slika. Možemo da unesemo neku ključnu reč. Evo, na primjer, ću uneti tu da vidim šta se dešava kada unesem broj 2. Pa dobro, ovde mi nudi samo neke fotografije koje mi se ne uklapaju. Hajde da vidimo GIF. Može. Hajde da izaberemo ovu. I sada, pošto je ovo pitanje višestrukog izbora, vidite ovde, sa desne strane možete da izaberete pitanje višestrukog izbora ili tačno, netačno. Ostali su dostupni samo pretplaćenim korisnicima.
Pošto je pitanje koliko je 2 plus 2, ja sam stavila ovde višestruki izbor, pa ćemo dodati neke odgovore. Na primer, 2 plus 2 je 5. Odgovor nije tačan, pa ga neću ovde označiti. 4, ovaj odgovor je tačan, pa ću ga štiklirati. Zatim 0, recimo, i 2. Možete da ograničite koliko će vremena učenici imati za odgovaranje. Po defaultu je 20 sekundi, ali vi možete povećati to vreme i do 4 minuta. Kako će se bodovati, standardno ili dupliranim bodovima ili uopšte neće biti bodovano, neka ostane standardno, i da li mogu da više puta pogađaju. Ovde u stvari nama nije bitno zato što u besplatnoj verziji imamo samo ovu jednu opciju. Sada ću dodati sledeće pitanje, a kao tip pitanja izabraću tačno, netačno, i ovde ćemo dati, znači, neko tvrđenje. Ajmo opet nešto baš lako. 3 plus 5 jednako je 7. Da li je tačno ili netačno? Netačno je, naravno, štiklirat ćemo to, a ovde možemo da dodamo opet neku sliku, fotografiju, GIF ili bilo šta, a možete i sa računara svog, ako kliknete na ovu opciju, uneti neku svoju sliku. Ja ću ponovo potražiti ovde nešto zanimljivo. Na primjer, ajde da vidimo šta ima od stikera, pa ajde da stavimo, na primjer, 7, to mi je tada, hajde da, ajmo ovaj prvi, nije ni bitno. I recimo da smo dodali 2 pitanja, idemo na preview da vidimo kako će izgledati. Kada počne kviz, ovako će izgledati to pitanje na ekranu. Smenjivać, kako budu pristizali odgovori, sa desne strane biće, znači, broj učenika koji su odgovorili, sa leve strane koliko je vremena ostalo, a ovi zamišljeni učenici su odgovorili 15 njih sa da, tačno, 15 sa ne, tako da je ovde recimo pola-pola. Prethodno pitanje bi izgledalo ovako, znači ovde sa desne strane pristižu odgovori, sa leve strane se odbrojava vreme, koliko je 2 plus 2, i sad recimo učenici su odgovarali i ovde su svi dali po neki odgovor, nemamo pobednika. Nema veze, recimo da je ovo sada kraj, završili smo sa pitanjima, idemo na opciju Save, unećemo ime za ovaj svoj Kahoot, neka bude kviz 1, možete dodati neki opis, continue, i on je napravljen. Možemo da ga delimo, možemo da ga prikažemo kao interaktivni slide show, možemo da ga prikažemo uživo na velikom ekranu, a možemo i da započnemo test. Hajde da probamo test verziju da vidimo da li radi. Dakle, zamislite sada da se učenicima na tabli prikazuje ovo i uskoro će se pojaviti PIN. Učenici će ići na ovu adresu kahoot.it i uneće ovaj PIN kod. Evo, ja ću biti učenik, sama ću probati. Izvinite, sekund, samo mi treba strpljenja.